Eto ga, negdje do... Nada se da se vidimo. Sačka, sačka, valjalo ti, valjalo ti. Ma, ja sam od učinjeni. Šta ti je ovo, pa majstor sam ja, stari. Isti sam ti meštar, onaj iz velog mista. E, ko da će dođe, kada? Šestico, ako imaš, legendu. Valjalo ti, znam. Evo te, vode. Može, može, točno. Ništa, hvala ti puno. Živio. Pozdravi svoje. Hoću, hoću. Vidi, ja se tamo sljedeći, misli, da gužam je ovaj, misli sada. Sigurno, tamo je gužam. Znaš, kada gužam se ovi, dovukli. Eto, tako, dovukle mi se sada ima posao, znaš, i sam se kako. Ajde, živio, pozdrav se. Ajde. Če si majster? Ti si moćo. Šta ima? Evo malo rađe i toliko. Kaš me obletite? Teško danas. Šta reći? Teško, teško. Ima li i jedan tem za zamijenu? I sutra sam kuć. I sutra? Jesam. I sutra? Ne znam, ne znam ja rane, teško da mogu. Hajde, dobro. Ne mogu ti, ne mogu ti tamo do... Do iza tri kralja. Eto, viruj mi da sam do tada pun. Pa, pristra Božić. Do tri kralja sam te pun. I u tri kralja, ako se bude radilo, i to je kritično. Ajde, ode ko zovke. Izvini, jebi ga. E, nije do mene, znaš sve, znaš sve. Moram ja koju Marku zaraditi. Ajde, mi ćemo. Ajde, e, pozdrav kući. Ajde, lipi mu. Uuu, ti si Milane. Ko si stigu? Šta ima? Evo, lagano. Stigu sam, ti ima pet dana. Ma gužva, petlanija, bože sam čuo. Opet Slovencija. Ma na Macelju, prijatelju, gore, to ti je gužva velika, na granici tamo, znaš. Slovenija? Pa da, Slovenija, po dva, tri sata čekam. Ja, študa sati, ono. Ali dobro, došao sam nekako, rekao da vidim imali mjesta tu kod tebe, da. Da, za tebe, vidiš? Pa za tebe uvijek, je, je, malo si, malo si mi sidu koju ufatio. A, gore ti je to. Za tebe, normalno. 25 eura, gore. 25, pa vidiš kod Grge, džabe, prijatelj. No, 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 no. No ja, mate, ne mere švabe, mogu. Šest markica koji imaš se. Evo ga, 20. Pa nemoj, velo. Dao bi 10 eura, ali nemam. Uzimaj, moram, uzimaj, moram ić. Ajde, hvala ti. Bilo bi 10 eura, ali nema, nema. Pa dobro, nema veze. Prima mi marke, znaš. Vidimo se. Ajde, e, sretno, fino. Dao, se vidimo se onda do 2 mjeseca. Može, može. Ajde, provedi se fino. Danke, Deutschland, danke. Danke, Deutschland, danke. Izdio sam pravo. Ušao u naj salon, kod Grge da se ošišam, fraj mi kaže nema, ne mogu te primiti. Ne mora me primiti. A pet, šta pet, 10 godina šišam kod njega. Pa dobro, možda je bio pum. Šta je bio pum, ja gledam, ja izađe, najde švabu, on ga odmah primi. Milan onaj što me Čača pekar držao. Govno, zašto? Zato što švaba ostavi 10 eura, aha. A matiše, znaš ti koliko imam 6 maraka? Pa ja čekam da jednu penziju ko Liverpool titulu da se ošiša. Stani malo, ne mre to. E, baba! Super, je. Bravo, ajde, ajde. Jes, dobro si, ajde, ajde. Ma ko je to mi? Ma, baba. Naučio ja, ma kupio je telefon novi, pa sad zove svako malo gleda, jel? Vježba zvat, pa mene zove. Nebitno, šta sam ti onaj... Govno Grga, govno, opično govno, eto šta je. Sad će me tu. E, vidi ovo. Istraživanja kažu da komarce najviše privlače žene nulte krvne grupe. Mene privlače žene bilo koje krvne grupe. Halo? Frizerski salon kod Grge. Iz Frankfurta zovemo, sutra sam kući, trebao se ošišati, trebam termin.
Može, iz Njemačke, jel? Može, naravno, gospodine, u 10 sati. Jeste, Mirko iz Frankfurta. 10 sati, može, hvala. Da, da. Hvala i vama. Živjeli, bok, bok. Sestra, svoj švabu. Gladan sam, ode nešto pojesti. Šarba, jesi uče i ovo, nemoj svaki dan jest. Halo! Halo! Frizerski salon kod Grge. Je, Željko iz ne, Adena zovem, treba mi termin za šišanje, je. Je, kući dolazim, treba, aha, ja. Iman, ja. U 10:30, super, sutra, eto ga. Hvala, hvala, vidimo se, eto. Hajde. Sve ćemo termina popuniti. Joj, švaba, evo, još 20 eur. Nema, to nije šiša. Kako ću se sazvat? Fane iz Mannheima. Jesu do sada, opet, drago, dakle, na računu. Alo! Alo! Fane iz Mannheima. Zovem za ovaj, za šišanje termin mi treba, ja. Kaj ima? Sutra, ja. Može u 11. Može. Doveš ću ja i malo. Ja, ajde. Samo dalje. Sve ću mi tamo, ja ću materim, sve ću mi tamo. Možeš sad, Marko iz Ofema. Alo, Marko iz Ofema zovem, ja. Pa to će iš vanje mi treba. Sutra ja dolazim ku ja. Može. Eto ga. Mhm. Ja, ajde vidimo se. Ajde. Već ako švabe zakasniti, idemo u sestru svoju. Što ako švabe ne zakasni, idemo u sestru svoju, gdje zove za skonu, a u slender skonu. Nema Griko. Nema ništa. Morao si išanje. Za 10-15 minuta ću ti javiti. 10-15 minuta, evo. Ma ja. Kako te bola nije sramota? Što? Kako te nije stid? 10 godina se šišam kod tebe ovde. 10 godina i nećeš sada me primiš. Ovo je kupator što došli i odmah primiš. Šta, oni 10 eura dadnu, jel? I šta je 10 eura vrednije od mojih 6 maraka, jel? Otkud to? A šta, otkud? Da bog da ne imao zakruva. Da bog da ti salon propo, da bog da za mašince ne imao. Jes čuo? A kao ono livo od ova drugi i treći mjesec kad nemaš kog šiša, onda na šišaš odade, jel? Kako te stid nije bom, kako? U čem je problem, prijatelj? Da bog da ne imao zakruva ne imao. Zakruva, da bog da za češlja ne imao, za mrve kruva ne imao. Jes čuo, bol? Dobar ti. Da bog da ti salon propu. Ne imao, šta jist. Pička ti materna. Govno ono, jedno ono. Eto, sad se šišaj onim šerama za mate. Ajmo na jedan tebe. Njegova šestica meni znači. Da, gospodin čovjek.